Kako žete me dok ne kažem red, nastavite da glumite. Ako ste zajbali, ne znači da nije dobro. Nema veze što si više puta. Alo, nije ti ovo brak, te bra. Zasmejali smo se, brate. Da, brate, ja sam brate. Posle ste se zasmejali. Pa zato što tri put udarao, pa brate. Oto, oto, oto. Evo, evo, staj, staj, staj. Staj. Ajde, ajde. Daj da vežba malo, ajde. Slušajte me, alo. Ajde nek vežba. Oda se ekserom zakovati. Ja ne stavim ovate. Ajde, udaj, udaj. Normalno. Saslušajte me dok ne kažem red, nastavite da glumite. Ako ste zajbali, ne znači da nije dobro. Nema veze što si... Daj, sinko, sviđa ti se malo, a? Opa, nisi ni ti blesav. Jo, vidi je majkata što je dobro. Znači, ja, tebi majkata, znaš, ja ću da ti presudim. Ovo na jedno.